Ciao, Judafi! Ciao, Judafi! Ja sam Aleks, a opored mene moj sestričnik i danas nijemo isprobavanje bugarskih slatkiša. Malo sam čekala duže jer sam čekala gospodina da reši da snima sa mnom. Šalim se, naravno, nije do njega, zajedno smo se ono uklapali vrtići sve to. Tako da, krećemo, nadam se da će zarađivati dobro. Nikada ti ponovite da šta treba da radiš. Kada probamo čokoladicu, ti kažeš kako ti se sviđa, baš? Da. Ovako, najprije ću probati ovu čokoladu, jer mi deluje baš ukusno. Po jednu kockicu, da nam se ne smuči. Izvoli. Nećemo sad to, izvoli. Posle. Ali kako će kamala da krene? Pa krenula je. Probaj. Njam, njam! Odmah njam, njam, odmah si osjetio. Kako ti se čini? Dobro? Da. Mnogo? Koju bi ocenu dao? Nema on pojma o ocenama. Nema još 4 godine. Ja bih dala 10. Znači on mi se sviđa. Ima lešnik i još neke voćkice. Ovo je stvarno savršeno. Pa ćemo sljedeći, imamo tu tanjirić, pošto ima nešto što treba da se iseče. Hajdemo, ne. Ovo ćemo. Ovo inače je halva, ali mislim da nije ona klasična koju ja obožavam, nju sam već pojela, nisam mogla da čekam, koliko mrvica, nisam mogla nikako to da čekam. Ne sad to! Pa nema veze, Nik. Posle ćeš ti da kažeš teti šta daš? Ovo treba. Hajde, baš. Ipak ćemo ovo, tako da se vola mali gospodin. To je neka tortica inače. Dobro, Nino. Jel ona ima ukus jagode? Gle, ti si video da je jagoda. Pa, klasična tortica. Evo kako izgleda, stavljena je ovome. Klasično, nivoj mrvice na sve strane. Strašno. Kako se tebi čini, je li ukusno ili nije? Nije. Sigurno. Pa ostavi ga onda. Gde? Tu, tanjer. Znači, njemu se ne sviđa. Ja ovoj tortici dajem ukus. Ukus. Dajem ocenu, pa... I kad bude 6. Probaj. Pa zašto nećeš? Probat će i teta. Da vidimo šta je ovo, to nikada nismo njih probali. Ne sviđa se. Pa šta si probao? Ništa. Meni se baš sviđa. Nekako kao da ima rastopljenog šećera. I ima, sigurno sam. I lešnjike kroz to. Majmun! Ne, kikiriki. Ocena? Ne, majmun! Pusti majmuna sad. Nemoj da te ne pusti više. Kaži šta hoćeš sad da probamo? Želim ja da probam ovo. Važi. Imamo samo jedan slani proizvod, ovo je kao neka slanunica. Ipak da nam se ne smuči. Ali šta je to? Izvoli. Šta je to? Njam, njam. Dobra? Da. Ovo je savršeno. Vidite kako izgleda. Slanica kao... Kao ja sam jela jednom... To si je više puta... Kožu od svinje i onda se to... osuši i posle u realni i taj ukus drži.
Znači, ocena 10. Nino, šta ćemo sljedeće? Moramo da se čekamo da ti pojedeš i za to vrijeme kamera stop. Važi? Da. Šta? Dobro, Nik. Dosta. Šta želiš sad da probamo? Ali još slano mi treba. Ajde kasnije, moramo prvo da isprobamo slatkiše, važi? Ali još. Pa kasnije to ostaje tebi, važi? Sada probamo ovo. Znala sam da snimanje sa njim neće ići. Ali napuni jedan stomak. Kad? Pre napuni stomak. Zar je to moguće tako brzo? A da ono nisi napunio stomak? Izvoli, Mara. Mrvice. To je tvrdo da znaš. Ova faca je bila... Sviđa ti se ili ti se ne sviđa? Ne, pa znala sam. Meni ovo... Broj... Ocena 8. Ma ne, može slano dok ne završimo sve. Kad za... Ne bih ti teta objasnila. Hoću sad da probamo ovo. Ali šta je to? To je tortica. To je šta? Da, mini tortica. Sada ćemo probati. Klasična. Klasična? Ova. Je li to klasična torta? Da, klasična torta. Izvali. Ne moraš sve da pojedeš. Njam, njam. Znači, dobro. Meni normalno, kao i svaka tortica. Ocenom 7. Za sad je najbolje bila ona čokolada. Nino, pojao se. Probat ćemo ovaj mali kolačić. Šta je to? Pa kolačić. Klasični. Odakle tebi to? Klasični. Pa kolačić kao kolačić. Sečemo. Ostavi tu torticu, probaj kolačić. O, do konca žvaka. U to vreme ću ja. Ali kad je kamera? Cijelo vreme je kamera. To te lijepo objasnila. Ovo mi se sviđa. Unutra ima kao od manšmelo, da. Kao od manšmelo, belo. Punjeno je tim. Tako da, zanimljivo. Nije nešto baš, ali... 7. Izvoli, Nik. Nik, izvoli. Probaj i kaži gledalcima kako ti se sviđa. Gledalcima? Pa naravno. Ali gde su gledalci? Biće kasnije. Snimamo se upravo. Ovi gledalci? Da. Hajde, uzmi. Mali prstić. Rečkaj. Sviđalo se. Pa, samo si ti zagrizao zubima i ne sviđa ti se. Lep? Da. Pa vidiš da je lep. Idemo dalje. Ja sam za ovo, mada mislim da je ovo slično kao ona kalva. Karamel. Da, da pokažem. Jo, što mrzim ovo otvaranje. Treba mi vadu. Da, zatvorenje prozor zbog tebe. Treba mi malo vazduh. Dođi ovamo, Nik, ne vidiš se možda. Dođi, dođi, sedi lepo da te vidi kako. Ali, ali... Šta si htio reći? Treba mi tečnosti. Tečnosti, izvoli. Ovdje ima previše šećera. Baš onako kao šećer u prahu se osjećam. Kao šećer u prahu? Da. Ej. Nije loše, ali nije ni bljak, jer meni hrana ne može da bude bljak. Nikada, nikada, nikada. To je nepristojno reći za hranu. Tako da... Petica. Dala bih peticu. Izvali.
kako ti se čini? Da li ti se sviđa, Nik? Ne. Znala sam. Jel' tako? Znate, ja za tvoj ukus. Do nekle. Ja ovo ćemo morati da zakoljim. Ovo je kao neka oglanda. Ja sam probala tamo ukusom limuna, a ovo je jagoda. Znači, od ovoliko malo moje svjesnić je ožedneo kao... Prava i ovo. Uzeo si? Da. I kako ti sviđa? Nino moja. Inače, on je sklon davljenju non stop, znači popije vodu, popije sok, bilo šta, pojede nešto. Ništa posebno, bolja je domaća oblanda, milion puta. Tako da ocenam 4. Da. Isprobali smo sve slatkiše, da rezumiramo. Ovo nije loše, znači sviđa mi se. Sviđa mi se najviše zbog ovog kikirikija. Uglavnom, meni se sve sviđa, samo nešto manje, nešto više. Ovo slano, to je moj sestri žela, sada može da jede. Tortica. Što kaže on, klasična. Tortica je isto klasična. Ovo što se pravi kao, ja mislim, od šećera i mnogo, mnogo, mnogo cementi. I to baš nije koja je zastavlja. Ukusno. Čokolada je pobednik. Pobednik jer je stvarno najbolja. Tako da, isprobali smo sve slatkiše. Pa, sada moj sestrić želi da uživa u čemu? Šta je gricka što? Ne znaš nas. I stigli smo do kraja, nadam se da nam se video svideo. Meni nije. Zbog mog malog sestrića koji je inače mnogo drugačiji kada ne snijem. Ima on još par videa, tako da ostavit ću link koje možete pogledati. I stvarno je bio jedno interesantno dete, ali sad mu nešto nije po volji. Tako da, ako vam se svidio video, lajkujte, šerujte, subscribeujte se. Ćao! Ćao! Ukoliko vam se svidio video, lajkujte, šerujte, ako niste prijavljeni, prijavite se. A ovdje ću ostaviti neke videe slične tematike, pa pogledajte. Tekjero! Tekjero!